Sam se sigurao šta će što nije svećka. Da. Šta ti je? Pa, Zrenjanin sim, pa da. Kaže, postoji, što bi dolazi Zrenjanin te, kaže Ivan. Stvarno, ja moram napraviti neki film gde ja sam trenirala prvi sad. Da, da. Kako se pali sportova, nisam bio sam u ovom na bazenima tamo gde smo... Ovo novo lepo izgleda, još su im sad... Iza tribina, u stvari su im izdrili tata sa tim kao da se trenira. Da, da,